som ja vec, snažím sa prosím. Myslím, 755 je gest. Je to na halus? Ha? Na halus, na halus. Ne, ja mali koji ima Down sindrom, radi formu. Ja sam imao kuć prke sponzora, ja Head Dino, ja koje su mi dale za te posebne projekte koje radim bar. Onda sam morao ono, došli njihovi glavni ljudi iz uprave, iz marketinga, onda sam morao tu za Ćiro Blažević, to je izbor naš novi. Čak imam Ćiru negdje. Baš ovoga, našeg Ćira. Ćiru našeg? Da. Je li sudio nešto? Kako ne mogu sad naš to? Gasio sam ti svjetla, pustio sam ti dim, znaš, i sve. Drugi prostor, pa sam tišao nekako, svaki dan da ste mi se zlata, da ste mi se zlata, znaš.
će naći još živi štijena.